kamen. Amo flash, Gordone! Će ti past motor? Mogu pauzu priti? Ili imaš što reći? Možeš. Jel treba vode? Ne treba. Znam sad da vidim kako si bez zraka. Napuši se kurca, majmune. Hoćeš ti poći po vodu ako ne možeš? Možeš. Da ti ja isto pridržim motora da ti pođeš. Ajde. Bitno da ne snimam, jel? Ma snima.